Ovo je ekipa koja je na golbal takmičenju u Malmeu osvojila srebrnu medalju. O iskustvu i manifestaciji koje se može meriti sa paraolimpijskim igrama imaju samo reči hvale. Treneri kažu da, iako je bilo poteškoće sa pripremama za veliko takmičenje, niški tim je uspeo da se izbori za učešće. Imali smo veoma tešku grupu. Grupu smo prošli, mogu slobodno reći, na mišiće, ali posle u nadigravanju otvorila su se neka vrata. Mi smo igrali kao tim, svi za jednog, jedan za sve, i uspeli da stignemo do finala. Na takmičenju u golbalu učestvovalo je 14 ekipa iz 7 zemalja. Budući da smo mi do sada nastupali samo na turnirima u regionu, ovo je prvi neki značajniji turnir koji je stvarno pokazao da mi imamo kvaliteta i da bi uz kvalitetnu podršku lokalne samouprave i države ovaj sport mogao da se podigne na mnogo viši nivo i da bi našoj državi mogao da donese zaista mnogo toga. Golbalisti su za treninge koristili salu specijalne škole Bubanj, a veliku podršku niškom klubu NAIS dao je i Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja.